Kada radite ovoliko velike stanove, rekao sam ovo je stan 80 i nešto 90 kvadrata, velike su visine, ima dosta krpljenja, ima dosta bandažiranja, evo ovde navlažen zid, to skoro pa je otpalo sve, gledat ćemo da ne otpadne, vidite koliko je tu krpačina, evo ovde, u ćošku, gore, ovde da vam ne pokazujem sad svaku. Ogromna je površina, nije to mala površina, 90 kvadrata, znate i sami. Vidite, kupatilo, gore je nešto probilo, verovatno od ranije, tako dalje. Da bi kontrolisali prostor u kome radite, znači da bi jednostavno ne bi preskakali, da možete sve da odradite, evo ovde u kuhinji isto brdo, plafon i tako dalje, moj savjet vam je da idete postepeno, redom. Šta to znači? Ja ću sada da zamešam podlogu i da krenem sobu po sobu, zaštitio sam sve, da krenem sobu po sobu da gulim. Znači, ogulim ovo ovde koliko god mogu, namažem podlogu. Malo jaču podlogu za starije stanove, znači posebno za ove maltere i tako dalje, znači slobodno mešajte 1:5. Dođem do ove sobe, ogulim sve šta ovde ima, znači vidim šta sve ima, ogulim i idem dalje. Kad to završim, pošto podloga mora da suši, posebno, kažem, u ovakvim uslovima, gde je veliki stan, gde je malter, gde je stari molera i tako dalje, ja prekidam danas posao, vidite ovde, ovaj odžak je katastrofa, ovo je već nešto krpljeno, to je sve šuplje, prazno. Ja idem kući, znači završio sam to, idem kući. Ne mogu da krečim plafone, ne mogu da radim bilo šta drugo, moram prvo da iskrpim sve, da bi iskrpio mora da osuši podloga, da bi osušila podloga mora da se da neko vreme, a to vreme, znači ja sve ovo kad završim, iskrpim i tako dalje, kući, sutra dan dolazim, krpim sve, mažem podlogu, na komplet prostor, preko sutra krpim drugu ruku, gledam da okrpim sve plafone prvo, kad okrpim sve plafone prvo, zato što se plafoni prvi mažu, a i kao što vidite isto će da bude ovako odvojena boja, znači prvo završavam sve plafone ako mogu, ako mi tako nalaže prostor i vreme i onda idem mazanje plafona, jedna ruka, druga ruka, pusti se da se osuši da bi mogla se lepi traka i onda se lepi traka i radi se završno zidovi. Eto, to je moj neki savjet, verujte mi, ja sam probao sve, od haosa da iskrpim, da namažem podlogu pa odmah da iskrpim, do, ne znam, milion nekih gluposti, najbolje da idete postepeno. Jedan dan ćete da možda izgubite, radit ćete 2, 3, 4 sata koliko vam treba da ovo sve iskrpite i tako dalje, ali sutra dan ćete imati brdo posla i prekosto i nakosto i tako dalje, ali nećete preskakati ni operacije, ni sobe i tako dalje, imat ćete pregled šta ste gde uradili itd. Eto, to je jedan od onako bitnih savjeta zato što to pravi organizaciju, štedi vreme, štedi novac, štedi mnogo stvari i tako dalje i tako dalje. Kad idete postepeno, to je još jedna stvar, kad idete postepeno kroz operacije, znate, recimo ja sad radim ovde, gulim, gledam, aha, ipak će mi ovde trebati mašinski malter, ovo ono, ti posle posla odeš, kupiš materijal, doneseš sutra ujutru, znači ne gubiš se i tako dalje i tako dalje. Moj vrlo topla preporuka da tako radite, posebno za buduće majstore, a i ovako za ljude koji hoće sami da rade, da se sve radi postepeno, da bi to sve izgledalo kako valja, da se ne bi preskakalo. Svako dobro, vidimo se dalje.